Sport i sportisti su najbolji ambasadori naše zemlje već decenijama unazad. Naša snaga je uvek bila zajedništvo i patriotizam, a inspiraciju, motiv i pokretačku snagu crpeli smo iz vaše podrške i vaše ljubavi. Danas ponovo zajedno borimo se protiv nevidljivog i opasnog neprijatelja zbog naših najstarijih koji su izgradili našu prelepu Srbiju, ali i zbog naše budućnosti. Budimo jedinstveni, budimo solidarni, poslušajmo savete naših vrhunskih lekara, podržimo naše heroje zdravstvene radnike i poštujmo mere naše vlade. Ostani kod kuće. Pomaže Bog, braćo i sestre. Molim vas, nemojte svojom nedisciplinom da loše utičete na zdravlje svojih baka, deka, svojih roditelja, svoje braće i sestara i svih onih koji vas okružuju. Jer nije vreme da izigramo junake tako što ćemo ići okolo i protiviti se stavovima nadležnih i pričati o tome kako nama virus ne može ništa. Naš imunni sistem je možda dovoljno jak da se izbori s ovim virusom, ali možda imunni sistem naših bližnjih, naših prijatelja nije dovoljno jak da se izbori s ovim virusom. Zato budite junaci tako što ćete biti odgovorni i ostanite kući.